Ekipa, dobrodošli u moj novi vlog, u vlog 26. Evo, ja sam oprala kosu, tu sam sad malo legla i gledam vaše poruke, to je čitam poruke na Instagramu i gledam malo TikTok, gledam šta bi danas mogla snimati, danas sam baš motivirana. Tako da, ekipa, danas je subota, opet ovaj fokus, vidite ovo. I sutra je Uskrs, tako da mislim da većina vas zna što danas slijedi, a to je bojanje jaja. Mama i tata su upravo otišli u trgovinu da kupe jaja. Kladim se da će doći sa 3 vreće puna samo jaja. Kupit ćemo, to jest kupili su i boju. I jedva čekamo bojati. I eto onda, ekipa, javljam vam se ja poslije. Ovako, ekipa. Pošto su cure ipak nagovorile mamu i tatu da idu brati travu van, sam se ja i sad odlučila ići... Nešto je prošlo u nos. Odlučila ići slikati. Zato se naravno trebam prvo ovući... našminkati. Obučena već jesam. Tako da, šta se dogodilo s ovim ogledalom? Prvo ćemo staviti kremu. Sad mi treba, kao prvo, korektor, beauty blender i ova četkica. Nijedan korektor ne može sakriti moje podočnjake. Totalno sam spremna, ekipa. Tata mi je napravio frizuru. Stavila sam moje naušnice. Svakako se idemo van. Ja ću se slikati, Nikol ili vjerojatno tata će me slikati dok Loren i Nikol beru travu. I da misliš, nikog nisam vidjela da beru travu. Ne znam je li to u Austriji uopće tako. Svakako, kad smo mi bili u Loku, to je bilo tako. Tako da idemo sada to napraviti prije nego što padne mrak. I eto, vodim naravno i vas. Šta je, bebo? Češ ti biti danas moj fotograf? Da. Gdje je kamera? Aha. To ti misli? Što nosiš tu vreću? Ha? Što, zašto nosiš tu vreću? Zbog trave. Pa tu ćete stavljati travu? Da. Sad ima. Ja bih rekla i daš dalje. Evo, ekipa, pripreme su u tijeku. Imamo boju, tu su nam jaja. Pazi, vruće. Da, jako su vruća. Ovdje su nam rukavice. Ok, ekipa, sve je pripremljeno. Ovdje imamo čaše sa sirčetom. Sve ti. Ja nemam. I sada ćemo staviti boju. Ja imam zelenu.
Ja imam plavu. Ja lepo izgleda. Sad će imao plava boja. Sad će imao crvena boja. O moj Bože. Ja sam već sad sva zelena. Jau. Da imamo bebu. O, otvori lijepo. Kako se otvorila? Izgleda ko kruh. Da. Evo, nema više ništa. Ja sam... Ko kruh, stvarno. Da. Možda je ko neka... Kod mene se izgleda stvarno. Kod vas je puno, kad dvarene je puno. To kad je jaje unutri. Sad će kod mije biti puno. Vidit ćeš. Vidiš sad je kod nje biti puno. I koliko dugo treba tako stajati? Par minuta, ili? Imamo onda ovdje, za poslije, još ovako, kao sa šljokicama. Evo. Koje ćemo poslije ostaviti. Pogledajte. Su ovo rukavice? Da. Ja sam si našla jučer rukavice. Šta? Našla sam rukavice. Di? Pa jučer sam htjela nešto slatko jesti pa sam našla. E, tamo će ti danas trebati. A to su moje. Evo kako izgleda. Evo, pogledajte kao i ljudi kako ovo izgleda. Mogu li? Pa vidi jako. I zvana izgleda kako je. Goren, prosi! Pa jedna ne tako je. Ima biti što crvena, ako ja što sam zelena? Ja sam skroz po. To je praće, svojno. Baš je zelena dobra. Meni je crvena najbolja. Da te evo. Mogu stavljati ovdje ovako? Ajde staviš i moje tamo. Pa su ova cijela papu. Evo moje treće jaje. E, mislim da se već može vaditi. Ups, hajde staviš malo. Ovo i sad ovaj se već može staviti. Da, mogu već može staviti. Mija, ali mogu ovaj već da vadim? Mislim da možeš, da. Jaje mamiće. 17. Ne, 27. Daj se već mažat. Nemoj donji još nije. Nije. Ljuta Saša. Vidjet ćemo koje će jaje onda biti najjače. Zeleno, crveno ili plavo? To što ima više boje, to će biti jače. Ma nema. Vidjet ćeš. Boje će biti jače nego ovo. Ja ipak mislim da će zeleno biti najjače. Zašto? Pa nekako imam taj osjećaj. Crvena će biti, pa gledaj kakva je crvena, kakva je zelena. Što ti ima veze? Šta diraš moj jaj? Pa stavljam ga. A ja ću ga staviti kad ga trebam staviti. Mogu ja imati dvije? Ova mi je čak i dobra. Super da sam našla. Tako je.
Ja ću dati dvije rukavice. Ekipa, mi smo gotovi sa bojanjem jaja. Pogledajte vi ovaj nered, ovaj kaos. Ovaj, tu nam je par puklo, tu su boje koje smo koristili i tu su nam gotova jaja. Meni se najviše sviđaju ova, ne znam. Možete mi i sada pisati, jako mi je lijepo ovo plavo što se ovako svijetli. Svakako, sad smo završili sa bojanjem. Ja sam sad htjela snimiti još par TikTokova. I onda idem nešto večerat, pošto sam jako gladna. Evo ekipa, ovdje su gnjezda od Nicole i od Loren. Ne piše njeno ime tu. Evo tu, Loren. I kao što vidite, oba dvije su napisale jedno pismo za Zeku. Idemo prvo pročitati od Nicole. Nicole mi je najzanimljivije. Pošto su ona već sad otišla spavati, još nismo stavili ništa unutra, ali onda ćemo poslije. Šta nam je Nicole napisala? Dragi Zeko, ja... Ovo je sigurno Loren pisala za nju. Dragi Zeko, ja želim za Uskrs jednu zeju, jednu želju da mi ispuniš. I ovaj smajlić. I ta želja je da prođe korona. O, kako... A tu još nešto piše. I... Sigračke. A vidi ti nju! I šta je napisala? Šta mi je piše? Ja to ne znam čitati. Maska! Maska! Obuća! Kre! Dalje ne znam pročitati, od Nicole i još 1000 robuksa, volim te. Ovako kad pročitaš misliš, jo kako je dobra, skromna, a kad okreneš ono što je ona sve nabrojala. Ja uopće nisam skužila u drugu stranu, mislila sam da je samo za koronu. A da vidimo Lolu. Lola je onda bila malo skromnije. Dragi Zeko, ove godine želim samo jednu stvar, to je... 1700 Robux, šta, nemam pojma, vjerojatno nešto za Roblox, od Lole, da ima, šta? Za Zeku. Eto ekipa, to su one zaželjile. Ja sam na početku mislila da je jedna bila skromna, ali kad sam okrenula i skužila, onda je nije baš bila. Evo ekipa, javljam vam se, spremam se za krevet, to jest idem skinuti ove platenice, ne želim, ili ostavit ću ih, nisam sigurna da li ih ostavim, pa ću sutra imat lokne, a neću, skinut ćemo ih. I dok ja skidam platenice, sam odlučila vas obavijestiti naravno o koroni, znači slijede korona vijesti, znači u Austriji trenutno ima 13.768 zaraženih osoba koronavirusom, i 332 preminule osobe. Moram reći da se stanje u Austriji poboljšalo, zato su kazne puno, puno strože. Puno su strože tamo, kad sam tražila o koroni, sam našla jedan članak. Možete platiti,
ako vas uhvate, to jest do sad smo morali nositi maske u trgovinu i to ako smo u grupama. Sada ako te uhvate na ulici bez maske, možeš platiti do 50 eura, znači, ja mislim da 25 eura do 50 eura, znači od 25 eura do 50 eura, što je stvarno ono malo čudno. Mislim, svako, niko se nije tome nadao, svakako na početku, no prviš, kad je korona tek dolazila, svi su si mislila šta je to, idem ja. Uopće nije ih bilo briga, ali, znaš ja sad izgledam, ali sad stvarno ima manje i manje ljudi vani. Ja isto ovako vidim sad kad je lijepo vrijeme, prije par tjedana je bilo puno u parku, sad stvarno nema nikoga i svi su to stvarno ozbiljno shvatili, što je jako dobro. I eto ekipa, ja se stvarno nadam da se vama svidio ovaj video. Ako je, obavezno ostavite jedan veliki like. Ja jedva čekam sutra da vidimo da vidimo reakcije od Loren i Nicole kad se ustanu ujutro i Uskrs je, tako da će biti jako, jako lijepo. Jedva čekamo i eto ekipa, naravno i sutra vam snimam, čak i za Uskrs. Ali eto ekipa, vidimo se sutra. Laku noć!